Ćao! Dobrodošli u još jednu epizodu 48 sati sahrana. Vi znate šta je naša misija. Pomoći vama da za što kraće vreme, za 48 sati, sahranite vaše najmilije. Vreme leti, stoga spremite se za akciju. Jer ovo je 48 sati... sahrana! Yeah! Nalazimo se ispred kuće porodice Besposlić, a sada da vidimo da li će da ispune zadatak. Kako što smrdi? Besposlići! Sigurno je od Besposlići! Jeste u žalosti? Ima li koga? Besposlići! Dobar dan! Dobar dan! Bravo, jao što nam je super ovde! Ćao, Kaća! Ćao! Kaća, kaži mi, koga ćete vi da sahranite za 48 sati? Deku! Deku, bravo! A ovo je i glava porodice Tasa. Ćao, Taso! Dobar dan! Taso, kaži mi, kada je umro dekica? Ja se izvinjavam što narušavamo programsku šemu, ali nažalost tata još nije umro. Ali ja se nadam da on nas neće izneveriti, je li tako, tata? Tata, ajde, nemoj da nas brukaš, bre, umri, što će došla televizija. Gde je televizija? Jao, vidi što sam lepo sanjao. Jao, prvi maj, praznik rada, a mi iz Oura Bravarija pečemo prase u košte. Tata, bit će prase za 40 dana, ajde, koncentruj se. Ali ja taman da mu otkinem uvo. Deda, to ti je samo da zaspiš i da se ne probudiš. Pa, da, vidiš, ima jedno svetlo na kraju tunela i ti hrliš ka njemu u stvari. Ajde. Probaj, molim, ajde. Misli da decu treba da jedu žito, čoveče. Ajde, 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 ajde. Ajde, ajde. Ko je mene napravio, čoveče? Ja se izvinjam, stvarno. Besposlići imaju 48 sati da sahrane deku. Sve troškove snosi naša emisija 48 sati sahrana. Besposlići, ko je najbolji? 48 sati sahrana! Nalazimo se u jednom prijatnom ambijentu sa Milicom i njenim dečkom Milanom. Milice, kaži mi, ti ne živiš sa svojima? Ma ne, ne, ne živim. Ja živim sa dečkom Milanom već dugo. Kaže ti, brate, da ne živi, brate, nego živi sa dečkom Milanom, brate, već dugo, razumeš, kapiraš sam. A Milice, jel ti voliš deku? Deka je mnogo slada. Jest, volim ja deku, a za šta? Deka mi nije cool ove sezone. Pazi, obrukao me u butiku kod Enđi, ali maksimalno. Deko, nemoj crno, misli, koješ i do crno sahranu. Deko, uzmi pink, to je sada in. Deko, nisi darker, jebote. Možda ne znam kako će sutra na fest da izađemo od blama. A za šta, mislim, ova sahrana je nešto najbolje što mogla da mu se desi ove sezone. Realno, umreti slavan. Pazi, slavan kao ceca. Ne, moraš to da sažmeš, razumeš hiljadu puta. To je to dobro. Rekao, uglavnom da je deki do jaja, brate, što će da umre ko celebrity. To je ono. Kapiraš, razumeš, brate? Kapiram. Šta, brate, kapiraš? Tačno, brate. Vi gledate 48 sati sahrana. A gde nema lepog cveća, nema ni lepe sahrane. A evo su Besposlići. Ajmo, deco. Ćao, deco. Jel voliš ti cveće? Obožavam. Vidi ovo! Ja obožavam! Šta bi si da rekao i dedu? Pusti dedu da prođe. Siđi dole. Ovo je 48 sati sahrana. Vidi ovo! Čučite, pođe za televiziju! Pusti mi, dete! E, pa dobro, pa dobro, uradit ćemo neke aranžmane, neke gipsofilice, ljiljene orhideje, lepa traka, ruske krastopi, spikovi, stihovi, Mitra Milića. Ovo žuto je lepo. Pa to će da košta 50.000. Pa nismo mi ovi novi bogataši. Jel imate nešto jeftinije? Dajte, deko, vidite što je. Lutko imaš karanfiri, to će da košta 20.000. A to kad se deda od svoje penzije bude sahranjivao. Pa da se dogovorimo da košta jedno 10.000, ali ne da mi jeftinije. Pa 20.000 na pijac, da bi nosite. Pa sestro, mi to prodajemo na bukete, ne na kilo. Znači, gljohnula ti ceće, duša ti gljohnula da Bog da.
Lopovi jedni! Nikoga kuneš! Lopovi jedni! Kakav mi to da kuneš na polju! Ajde, decu, stavljamo te, Milo! Umri, mi crkni, bre, nos! Dobro, nos! Ajde, deda, izvoli! Mama ti, deda! Marš, bre, ustate, jebe! Tako je, sine, idi, reci! Idi, reci! I majmune, debeli, raspalice! Porodica Besposlić je uspela da obavi ovaj zadatak. Još samo da dekica umre. A što su ovi lopovi u cvećari digli cene? Pa kakav je to narod? Besan, lud. Sve smo ovo zaslužili. Drži sina užinu. Hvala. Si preklađen. Dobre. Beda. Vi gledate 48 sati sahrana. Nalazimo se u opštini gde bi trebalo Besposlići da odjave dokumenta deki, ali ostalo je još samo da vidimo 5 sati do isteka vremena, do sahrane. Hajde da vidimo kako se snalaze. Ja se izvinjam, gospođo, jel možete samo malo da požurite? Imamo još samo 5 sati do sahrane. Ime dedinog pradedek? Pantelija. Znak u horoskopu Pantelije. Gospođo, nemojte da ga zajebavate, da vas najljubazni molim. Ima čovjek samo što nije umro ovde, a vi... Znak u horoskopu Pantelije? Jarac. Podznak u horoskopu Pantelije? Pa kakav podznak? Pa horoskop nije izmišljen kad je njegov pradedak da bio živ. Joj, što ste vi meni nešto poznati, gospodine. Hajte, recite, odakle se znam? Karaburme? Pa nije. Ne. Moguće da ste mi videli u ovom menjam decu, a svastiku nikad. Pa jeste, joj! Ma sad ću ja vama, ne morate ništa, sad zapišite vi šta vama treba, pa ću ja vama sve to... Ja donećemo potvrdu u horoskopu. Važi, važi, samo mi napišite sve, ja ću vam dati. I ovo fotokopirajte. Kažite, kažite. I dajte ovo da deda... Da deda ovaj ispunim. Ovo ispunite vi. Ovo vaša supruga. Vi ste oženjeni, jel? Da, da, da. Ovo supruga, a vi još donesete odjavu mesta boravka. Evo piše. Pišite prijavu mesta boravka. Odjava rodnog lista. Prijava smrtnog lista. Potvrda o nekažnjavanju, lekarsko uverenje, formular M357, formular M321, uplatnica H8, uplatnica H6, vjenčani list, taksena marka, izvod iz katastra, 12 fotografija, briz grla, rodni list učiteljice, spomenar iz osnovne škole i na kraju zadnji odrezak penzije. Penzije! Vidla penzija! Te pošte! E, to je ta administracija zbog koje svi mi patimo. A kad uđemo u Evropu, oni će internetom preko telefona da vam jave da ste umrli 5 minuta pre nego što ste umrli. A da, gde smo mi, a gde je Evropa? Kraj je blizu. Izgleda da smo uhvatili hobotnicu za glavu. Petije, sve je uzbudljivije u emisiji 48 sati sahrana. Ali hoćemo još da vam kažemo da se nalazimo u preduzeću Poslednja kupovina, gde ćemo da obavimo poslednji zadatak, a to je izbor najlepšeg sanduka za našeg dragog deku. Vidite, ovo je sanduk od čistog hrastovog drveta. Ja bih vam samo molio da cigani slučajno ne recikliraju, dedo. Uz ovaj sanduk na sahrani peva Dragan Kojić, ali samo tužne pesme. Pogledaj ti, molim te, ovo drvo, bo te prva klasa, bez čvorova, bili ručke, podrške i zapadne Tata, nemačke. Tata, pa lezi pa probaj ako ti se sviđa toliko. Da nije ovo iz oura stolarija slučajno. Naravno da ne. Tata je uvek vodio računa o higijeni. Papuce nikad nije stavljao. Jo, boje kakav je ovo.
Luksus, pa ako, nek ja u životu doživim neki luksus. Pogledaj, molim te, ove zlatne ručke i sve to za mene. Bože, Bože. Dobro, tata, pošto smo probali, sad je vreme da idemo. Pa ako se deki sviđa, možete da kupite. Da. Šta da idemo? Pa idemo. To da mi napom. I ona izlazi mi za ovo. Bože, skloni mi sad čak. Pa pogledajte kako je ovo dobro. Pogledajte ovu završnu obradu. Kad reče završna obrada. To me podsjetilo na Acu Pihtiju, znate. Treba ga zaustaviti ovdje, zato što on može dok vam izgore baterije. Seci. Samo negdje iljedu. Jeste, bro, žao mi tate kako ga nije. Mislim, uvijek je bio nekako tvrdoglav, ko mazga. Taj kad sebi nešto utovi u glavu, to ne može niko da izbije. Evo sad smo ga, na primjer, nije trebalo da izađe iz sanduka, pa smo ga nosili do doktora. 2 kilometra leđa mi je otpao. Ali opet, žao mi ga, bre. To mi je otac. Oprosti mi taj ušta. Ostaj, bre, pička ti, bre! Ko se sudi danas? Neku, neku. Izvinjam se, možemo ovo da ponovno? Mogu od ovog dela. Gotovo je. Strašno me interesuje ko je na vrhu piramide. Ma ima da nam daju još to soma. Neumoljivo vreme. Taj nepotkupljivi sudija radi protiv porodice Besposlić. Deka je još uvek živ, a ostalo je 2 minuta do posljednjeg zvižduka sudije. Da li će deka preživjeti? Hajde da saznamo. Koči se, hajde. Dobro, čale, stvarno nemoj zajebaš. Hoćeš da upropasti ljudima rejtingu u prime time-u. Ajde, da padne cena sekunde da ljudi pobro gradi zbog tvog neumiranja. Ajde, bre, da zakasiš na fitness. Ne vredi, koncentrišem se, ali ne vredi, ne mogu da umrem, brate. Pa ne ide ovo. Televizija, napolje. Bravo se, družo. Oprosti, imamo neke porodične razgovore. Ako bi mogli na sekundu samo da nas ostavite nasamo u ovom bolnom trenutku. Kakva napetost. Neizvesnost. Jedno čekam da vidim šta će se dogoditi. Ako želite da deka umre, pošaljite SMS na 6662. A ako želite da deka ne umre, pošaljite cvrc na 6663. A sada kreće odbrojavanje. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Uđite i podelite se na ovaj bolni trenutak. Pobjeda! Ovo je pobjeda! Eto, vidite, Besposlići su uspjeli da obave sve zadatke. Pa to samo može 48 sati!